Svi učesnici dobro su upoznati sa pravilima u eliti, ali isto tako i sankcijama koje će snositi ako ne budu ponašali se u skladu sa istim. Veliki šef poslao je novo pismo na adresu Bele kuće, te ga je tom prilikom ovonedeljni vođa Slađa Poršelina pročitala cimerima. Svi su se okupili oko crnog stola kako bi čuli šta piše u pismu. Draga elito, neophodno je da budete u Beloj kući dok ne dobijete informaciju da možete izaći. Napominjemo da se to odnosi na sve, tako da apsolutno svi morate biti u Beloj kući. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Podsjetimo, danas je zbog nepoštovanja pravila kažnjen i Lepi Mića. Ovo je prvi put da je Lepi Mića kažnjen. Zbog čega je javnost ostala u velikom šoku, budući da od njega nismo navikli da krši stroga pravila boravka u Beloj kući i na imanju u Šimanovcima. Ostanem da saznamo kakav će biti njegova reakcija kada bude saznao da je papreno kažnjen i udaren po džepu. Ovo danas je haos, gledam šta rade ovi ljudi po realitiju. To je gore od svakog cirkusa. Ša im i ona, mislim da je roditelji napolju se stide onoga što rade. Pa onda gledajte Miljanu i Darijana. Ima ih još, u moje vreme je bilo sramota da neko vidi se sa momkom i devojka da se svađaju. A danas je to svakodnevnica. Ovo gledaju milioni i nekog nije sramota svojih postupaka. Mene je sramota nekih svađa. Mislim na to kako ljudi tretiraju jedni druge u vezama. A svađe, to je druga stvar. Svađa će uvek biti, rekao je on.